Dva dana Kina je poslala prvog civila u svoju svemirsku stanicu Tiangong. On se zove Guihai Chao i prvi je astronaut, kažu, koji nije pripadnik kineske vojske. Ovo je samo jedna od stvari koje su iz Vasione zainteresovale svetsku javnost. Šta se trenutno dešava u zemljinoj orbiti, saznaćemo od Branka Simonovića, Branka Zvezdare Simonovića, tako je, moramo to sada tako da najavljujemo. On je popularizator astronomije. Branko, dobar dan, dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, čim najavljujemo vest iz svemira, ti si tu da nam malo i demistifikuješ i objasniš o čemu se zaista radi. Da li možemo da kažemo kakva je atmosfera u svemiru s obzirom na to da nema? Da, hvala na pozivu. U svakom slučaju, sada je ova posada u ovoj misiji stigla, prispela na kinesku Vasionsku stanicu. Tamo je naravno zatekla tročlanu posadu iz prethodne rotacije, iz prethodne misije. Oni će se još neko vreme tu zadržati pre nego što se ovi budu vratili nakon 180 dana u Vasioni. A onda će ova misija, odnosno ova posada koju čine tri člana, takođe boraviti u jednoj veoma dugoj, dakle sličnoj misiji. To je već postalo praksa u, da kažemo, kineskom vasionskom kosmičkom programu. A ono što ovu misiju razlikuje od ovih do sada, to je da je i Kina, kao i ostale kosmičke agencije, pokrenula, započela jednu novu praksu, a to je da pored tajkonauta, kako oni zovu svoje kosmonaute, članovi posade budu i ljudi iz civilnog sektora. U ovom slučaju, pre svega i gotovo podrazumevano, to su naučnici. Dakle, ljudi koji nisu sasvim civili, nisu turisti, kao što je, ima i takvi slučaj. Da to razjasnimo, izvini što te prekidam. Dakle, ovo je svet doživeo kao jednu značajnu vest da su sada i civili, ne znamo na koji način, odabrani, krenuli da turistički možda obiđu svemir. Međutim, priča nije takva, reč je o naučnicima. Tako je, da još jednom spomenem ime. On se zove Guihui Chao i da kažemo zbog čega je njegov put značajan, svakako da on ima svoj značaj i ulogu u ekipi. Pa upravo to. Dakle, za razliku od tajkonauta, koji su ljudi profesionalci, pre svega u pogledu pilotiranja, rada na stanici i tako dalje, dakle, u tom smislu. I naravno, što daleko od toga, dakle, oni su obučeni i da obavljaju razne, da kažemo, zadatke, istraživanja kojima je naravno popunjeno svoje vreme boravka u stanici. U ovom slučaju naučnici su predodređeni samo, odnosno njihov zadatak je samo da rade na, u ovom slučaju čak i vrlo složenim nekim, sad nećemo ulaziti u detalje, ali zaista nekim vrlo egzotičnim i složenim, da kažem, programima, zamislima koje treba ispitati. Ima ih čitav niz. Da li ti očekuješ dosta od ove ekspedicije i u toj naučnoj oblasti, da, pre svega? Pa, nisam sasvim, oni manje više malo podataka ima o tome šta će se raditi i kako se, dakle, to je jedna od osobina, ja kažemo, kineskog programa, ali u principu ono što se naslučuje, što se može nazreti između redova, to je da će to biti jedna ambiciozna, bar u pogledu onih projekata koji su ovde. Sad, naravno, uvijek treba biti oprezan. Jedno su agencijske vesti, dakle, kosmičkih agencija, onih samih koji to daju. Drugo je ono što mediji preuzmu, recikliraju i zaista ostane veoma često pregršt pogrešnih utisaka, nekih deformacija koje onda moramo da ispravljamo. Zbog toga si ti naš gost, jer nam je izvor važan. Da li je tačno, Branko, ono što mediji prenose, da je planirano da ova ekspedicija u svemiru boravi 5 meseci, evo, prethodni su 180 dana. Tako je, pa to je to. Dakle, to su te dugoročne, mislim da je ovo 5. ili 6. po redu koja će biti tako dugačka. Pritom, ova prethodna iz 15-ice, ona je, oni su imali 7-časovno izlazak iz, dakle, otvoren prostor, što je vrlo važna stvar i za sam program, dakle, ali s druge strane takođe je deo pokazivanja moći, prikazivanja sposobnosti i tako dalje, što je važno u kontekstu toga da Kina ne zaostaje za ostalim kosmičkim silama, pa je jedan od tih, da kažemo, pokazatelja, markera toga i sposobnost da se samostalno i bezbedno servisira, na primjer, kosmički brod iz polja. Naravno, kineska vasionska stanica raste, ona će u nekoj perspektivi postati i veoma velika. Evo, već si i približilo mi, kad smo poslednji put, kad sam o tome naširoko pričao, najavljivo sam sve ono što je sad već postalo oširenje, koje je već postalo istorija, a ono što će doći sad i u novembru, ako se ne varam, septembar ili novembar,
To je takođe jedna misija. Posle toga, početkom 24. godine, slanje onog velikog teleskopa u blizinu orbitalne stanice. Tako da biće, što se toga tiče, izgleda da vesti na dnevnom nivou maltene mogu da se prate, a velike tema svakako ne izostaju. Dobro, svakako ne na pola sata kao u okviru jutarnjeg programa, ali zaista pregršt najnovih vesti stiže nam iz svemira. Razgovarat ćemo i o odnosu sila, svetskih sila, ekonomskih pre svega na zemlji i koliko se to prenosi u svemir. Međutim, da se zadržimo još kod ove ekipe koja se trenutno nalazi u svemiru iz Kine, još dvojica članova, oni su pripadnici vojske, je li tako? Koji su njihovi zadaci? I rekao si da su oni prilično šturi u tome da otkrivaju pre nego što se misija završi šta možemo da očekujemo od misije, ali da li ima nekih naznaka? Pa oni, njihov deo što se toga tiče spada u oni standardni, kao i ovih prethodnji što su bili. Dakle, naravno, pored samog pilotiranja i bavljenja tim stvarima koje se tiču leta i sletanja i pristajanja na stanici i tako dalje. I oni su angažovani u sprovođenju niza različitih, zaista veoma različitih. Pazite, to je jedinstvena laboratorija koja ima mikrogravitaciju, koja u specifičnim okolnostima se nalazi i tu zaista ima, što kažem, puno radno vreme bez zadrške. Tako da jako veliki broj programa i oni obavljaju. Sad, zgodno je što za neke vrlo specifične stvari ne moraju to da rade oni, nego će to raditi u ovom slučaju naučno. Evo, između 2.500 onih koji su konkurisali, gospodin kome ste spomenuli ime, je izabran u tom smislu i on će pokriti svoj deo programa. To je veliki uspeh, imaće o čemu da priča do kraja života, da ima neke nesvakidašnje uspomene. Da. Kina je objavila da Gujijevo slanje u svemir zapravo otvara vrata civilnim ekspedicijama. Koliko je to realno? Ipak si nam rekao da za sada idu stvarno zvaničnici nauke, da, vojske i tako dalje. To je to. To je pre svega pokriva taj sektor. U javnosti, koliko sam, ja ne pratim medije, inače novine, ono što sam vrlo blago mogao da vidim što mi je prošlo, zaista imam utisak da odzvanja kao da je to vasijonski kosmički turizam ili da se to nagoveštava sa ovim letom. A to nije slučaj. Dakle, u pitanju je samo, kad kaže civilni sektor, to je onaj koji nije strogo vezan u ovom kontekstu za vojni sektor. Da može bilo ko od nas da se prijavi. E, ali u nekoj perspektivi sad pitanje je što se... Pazite, ima tu vrlo zanimljivih paralelnih događaja. Recimo, na ovoj strani, s druge strane planete, sada već jedan, evo, relativno nova stvar, dakle, u skici ću prikazati, dakle, jedan nagovešte nečega o čemu ćemo vjerovatno vrlo brzo i govoriti, a to je privatna kosmička stanica. Dakle, Elon Musk u saradnji sa još jednim također njemu sličnim milijarderom koji je posvetio sad svoju karijeru kosmičkom istraživanju, praviće jednu, da kažemo, kosmičku stanicu koja također ima ambiciju da raste i tako dalje, a koja će između ostalog biti pokrivati i taj turistički aspekt i tako dalje. Tako da, eto, mislim, ta egzotika i ta vrsta neke, da kažemo, nedodirljivosti, neke posebnosti, elitizma, ovo je sve više, doduše, za sad još ne tako brzo i upadljivo, ali u perspektivi se to može očekivati, bar za ove veoma bogate, postaće sve više dostupna, da kažem, običnim ljudima, ako ne baš i nama običnima. Dobro, za sada nam je jasna svrha da bi bogati želeli da se pohvale, da su posetili tako baš egzotične destinacije, a neku drugu svrhu, ako govorimo o poseti civila, odnosno putovanju civila u svemir, o tome ćemo pričati kad zaista bude onako realno. Dok je stigao NASA-in projekat svemira da hrana bude tamo, da se proizvodi hrana u svemiru, eto i to nam deluje kao nemoguće, međutim, o tome se za sada priča, da li se nešto i radi. Da, to je veliki projekat. Inače, kažem projekat, mislim konkretan projekat, on se zove Deep Space Food Challenge, ako se ne varam. Ja pamtim, to je, ako ne grešim, 2019. je on pokrenut, 2021. je zapravo počeo, u smislu da je postao aktivan. On je imao predviđene, beše, četiri faze da ima. Sad smo, dakle, trijaža se vrši, rešenja koje se nude. I da nas pomenem, to je NASA-in i Kanadska kosmička agencija to zajedno organizuju. Pritom, ova Kanadska ima i motiv, to je jedan sasvim zemaljski motiv, a to je kako obezbediti tu vrstu, da kažemo, hrane ili obezbeđivanja
prehrane u uslovima, recimo, dalekog severa, izolovanih prostora i tako dalje na zemlji. Ono što je paralelni motiv, a tiče se ove teme, to je kako obezbediti, i to je jako važna tema, kako obezbediti da se kosmonauti zapravo samo održiv razvoj u smislu da proizvode hranu. I to je jedno veliko polje različitih rešenja, od kojih su neka, kao što u ovom slučaju ovaj dobitnik poslednje, odnosno pretposlednje te runde se vidi, neka su zaista vrlo egzotični. Pazite, dakle, količina, čovjek, uvijek kažem često tu, pominjam, čovjek je kao mehur, on je vrlo osjetljiv, dakle, u tim okolnostima, sve van zemlje, to nije prirodno stanište i on tu može vrlo lako propasti, može se nešto desiti, a iz druge strane zahteva ogromno servisiranje. Mora da mu bude toplo, dovoljno, mislim da ne bude previše hladno, previše vruće, da ima kiseonik, da ima, dakle, između ostalog, da ima hranu i vodu. Ali pretpostavljam da sirovine se ponesu sa zemlje, ne pada mi na pamet zaista ništa drugo. Tačno, i pritom to su ogromne količine. Mislim, kako bih rekao, to zauzima, a imajte u vidu koliko košta kilogram tereta da se pošalju vas i ono, ali treba pošaljete. Evo i ova kineska stanica, ova misija koja je sad poletela, o kojoj smo govorili, njoj je nedavno prethodio jedan kontejner koji je poslao gore resurse za održavanje života. A u nedostatku resursa verovatno se smenjuju ovako ekspedicije, odnosno članovi ekipa kao što se evo dešava se njima. Kad hoćemo da putujemo negde daleko ili da učinimo sebe nezavisnim na neki duži period gde ne možemo da to servisiramo ili ne želimo prosto da ponesemo pored onoga što inače treba ponesemo još čitav, da kažem, kamion hrane, onda je zapravo izazov veliki. Recimo, kada je voda u pitanju, ima tome već unazad dugo, i to isto bila jedna stara tema, uspešno je ekstrahovana, odnosno došlo se do toga da se može mokraće reciklirati, da se koristi voda i to je, recimo, da kažemo, uspešno završeno, što ne znači da neće imati nekih poboljšanja. Ostalo je sad hranu iskoristiti i u tom pogledu, recimo u ovom slučaju, koristi se ugljen dioksid, dakle ono što je metabolički proces u smislu disanja i tako dalje, u kombinaciji sa kvascem u jednoj veoma složenoj biološko-hemijskoj reakciji, jednoj priči koja je ovako vrlo zamršena, dobijaju se onda, da kažemo, hranjivi sastojci koji se mogu iskorišćavati. To je samo jedan vid, jedan način kako se tome može pristupiti, a bilo je tu, naravno, gaje se alge, gaje se larve, buba, gaje se. Dakle, ima jako mnogo, kako bih rekao, tema koje se ispituju, mere, i onda na kraju krajeva pre ili kasnije će se doći do nekog rešenja koje će biti održati. Ali, Branko, to je svakako nešto što ne ostaje u okvirima svemira, sada razmišljam, da li će možda i neke grane poljoprivrede, ratarstva, možda biti, ajde da kažemo, ne zamenjen, ajde da kažemo i da se nadamo unapređene. Ja to zovem kosmička poljoprivreda. Kosmička poljoprivreda. Dobro, onda nam neki planovi da čovek do 2030. godine sleti na Mars deluju sada sasvim realno. Da li jeste realno? U kojoj meri? To jeste plan. Pa to je jedna od ideja. I da li je to takođe utrkivanje svetskih sila koje se bore za dominaciju i na zemlji? Jeste, ali tu u ovom slučaju pre svega prepoznamo onaj privatni sektor, to je pre svega SpaceX kao onoga koji je izrazio vrlo jasnu nameru ka tome u tom pogledu. E sad, to je pomalo proročko pitanje, pa ja u tom pogledu ne mogu da budem precizan. Meni, recimo, deluje da je to suviše blizu, ali na kraju krajeva vidite kako se dinamično sve odvija, dešava, tako da možda ta 2030. zaista, pazite, to je vreme kad već i Kinezi očekuju uveliko da srete i oni na mesec, u slučaju govorimo o mesecu, dakle da dohvate ovo što je bliže, a što se Marsa tiče, svakako ako ne bude i ta 2030. nema sumnje da će to u nekoj ipak dohvatljivoj budućnosti biti ostvareno. I da li onda realno da mesec bude lansirna stanica za neke kosmonaute i to se najavljuje? I zbog čega mesec, za šta je to povoljno? Da, na primjer, ne bude zemlja, nego mesec. Izvinjam se, znači, kad razmišljam o tome, kažem, dobro, možda je lakše osmisliti neku super mašinu koja može sa zemlje da lansira kosmonaute gde treba, nego da se čitava ta skalamerija preseljava na mesec. Ne znam, hoćeš nam objasniti? Hoću, rado, mada je to jako kompleksna tema. I naravno, kad govorimo o mesecu kao odskočnoj dasci, to je, kako se zove, ideja onoga GTV-a, dakle, programa Artemis, koji ima za cilj da između ostalog okolo meseca napravi
jednu mesečevu kosmičku stanicu, ona mesecu bazu, koja bi između ostalog, pored toga što bi bila namenjena za istraživanje samog meseca, bila i jedna odskočna daska za istraživanje sunčevog sistema. E sad, taj koncept imao i dosta sasvim utemeljenih kritika. Dakle, postavlja se tu na kraju pitanje šta je tu zapravo bio motiv, da li je to bio iza toga sakrivena trka za resursima, jer recimo, pazite, mi ne moramo otići na mesec da bi odande lakše stigli do Marsa, moglo se recimo tako nešto ostvariti. Nije zgodno, ne možemo sa Zemlje neposredno baš da odletimo na Mars, da to ne bude prekomplikovano, ali možemo recimo iz zemljine orbite manje više. Dakle, to, kako bih rekao, na toj vagi dosta toga stoji za i protiv. Tako da u principu... Branko, meni je sve to preteško o čemu ti pričaš, tako da hvala tebi što dolaziš kod nas kad god te pozovemo da nam nekako pojasniš te vesti iz svemira, da nam približiš, da ih bolje shvatimo i da možda neki prestanu da se boje ukoliko su skeptični zbog čega se nešto dešava tamo gore. Branko Zvezdar Simonović, popularizator astronomije, bio je gost jutarnjeg programa.